Ok, dobro dan i dobrodošli. Vratio se info. Danas ćemo da bijemo ljude u Breaking Pointu. Ne. Idi, jedi grešek, jedi grešek. Ale, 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 ale. Bob je Šipter. Kažu svi. Bob je Šipter. Najbolji. Bodro Gavrlo. Narkoman. Feder. Kurva. U ekipi su toj. Kale. Janko. Crnac. Neželeznoj. Crta. I drugare. Krasi. Kurec. Jah. Udruže. Vrtić. I posao. Totalno sranje. Bob je Šipter. Kažu svi. Bob je Šipter. Najbolji. Pederi. Dopunjuju. Autobus. Paka prase. Godenito. Uvek su sa njim. Svi, apsolutno svi, trebate, ima ovaj link da kopiram i stavim u deskripciju. Ako hoćeš, želim da ova igra bude milion i milion igra. Zove se Jeffy War, ja sam ga napravio. Znači, eksploracija će da bude najjača, znači možete da igrate, džabe. Sve sam ovo ja napravio, Cinnamon to sam ja. Daćemo, ako hoćete Fender Quest, onda trebate da lajkujete, subscribeujte i da uđete u ovu igru, da vas da subscribeujete i da pričate srpski. Ako ne pričate srpski, ili hrvatski, onda bosanski, nemam pojma šta pričam. Onda, ono, može, ako pričate ove srpski. Tako da. Vidite kako sam, viš kako vidite kako sam snažan. Mrale. Ja sam najjači. Daj me stanite u red. Jebote život. Ustaj bre crnocu jedan. Uje. Imam već za papir ako se oznajem. Imam 5000. Sad ćemo da vežbamo. Nemam pojma zašto sam ćelala, ali ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sam mogo. Ajde, ja ću da uzmem hamburger, pitu. Ne, ajde, pitu ću. Koliko ova daje? 4000. Ajde, ja ću ovo da sklonim. Sad možemo dođemo ovdje, neko sad će svet. Jao, ovo je masivan, brate. Možda da uzmem ovo. Air hockey. Kako su ovom masivni nubovi? Ajde. Vuci, vuci, vuci. Okej, okay, sam miljada. Šta radite bre? Mogu da uđem, a ono ima malu rupicu. 1500. Kakve ste vi to masivnije? Pešite. A bežite bre. Koliko vi nosite? Bog će vam suditi bre. 8000. Da joj ću ja da se level upujem. Igra je shit, 1 od 10.
Sad smo mi negde, ali negde je, brat, loše. I ovo ćemo, brale, evo. Ja ovo ne čujem. Demik i Milan. Evo da pustimo. Ajde pusti, bret. Ovo ne radi, jel da? Uši mi krvare, uši mi krvare, uši mi krvare! To što se...